Pa ja sam mnogo kratko ovo radila, pošto sam upala u predstavu. Ja sam došla pre 9 dana, tako da sam zapravo slušala instrukcije, pošto su oni to već uradili kad sam ja došla, tako da sam ja samo dodala nešto svoje na to što su oni meni rekli da treba da radim. Tako da mi nije bilo teško. Mislim, taj jezik jeste drugačiji nama. Nije nepoznat, naravno, ali eto, malo možda teži da ga prihvatimo, ali smo se potrudili da ga lepo kažemo.